Može? Si spreman? Jel ima motor već unutra? Ja! Sve, menjat motor, sve spremao, već baca se sve iz belog. I ruku su se može. Koliko tu ima kila? 50. U ojačanjima.
i popričamo o tom. Kao što možete da vidite, tamo se ne čuje apsolutno ništa. Nažalost, kada sam proveravao snimak, gledao sam onaj deo kada mi kamera bila u ruci, tako da nisam video odmah da se ne čuje dobro. Plan je da sada snimim opet taj deo pa da pustim preko onog snimka, međutim sedim u autu i počela da pada kiša. Nadam se da to neće puno pokvariti snimak. Plan je generalno da popričam malo šta nas očekuje u narednih par meseci. Ono što je olakšavajuća okolnost jeste da više nisu samo slike u pitanju, većinom, iz razloga što sada radim tako u realnom vremenu, da mogu da snimim ono što radim i eventualno da ispravim kao što sad upravo i radim. Prve dve epizode su imale više, tačno skoro sve su bile slike, iz razloga što sada nisam ni znao da ću snimati ovo što sada snimam. Od samog početka projekta, ono što se u meni vodi na neki način bitka jeste da li da projekat zbrzam i da vozim auto. Suštinski sam ga mogao spakovati relativno brzo, da zanemarim limariju, da bude odrađena na visokom nivou, da to bude u principu sklepano, da ubacim motor, što bi mnogi rekli, za jedno popodne. Međutim, odlučio sam se da to ne uradim. Iz jednostavnog razloga što ja sam, kao što sam pričao u prvoj epizodi, čini mi se, zavoleo Juga i ne bih voleo da tu svoju ljubav na neki način pokvarim time što ću voziti u principu loš auto. To se valjda može i primetiti na osnovu toga da prethodne 2,5 godine nije gotov auto i dalje. I jednostavno nadam se da ću do kraja ovog samog projekta, ako može da se kaže kraj, pokazati da stvarno planiram, nameravam da napravim nešto što treba da bude vredno i dobro, eto tako da kažem. Kad kažem kraj projekta, to je za mene neka prva faza gde ću ja sklopiti auto, završiti papirološku registraciju i celu priču oko toga i na kraju početi da ga vozim. Onda će posle ići neka druga faza gde će to biti nadogradnja postojećeg, jer i tu je sad opet pitanje da li odmah uraditi sve kao što planiram, ali to će trajati duže, manje ću ga voziti, ili da neke stvari napravim kompromis. Pitanje. Ovi snimci bi u stvari trebalo da budu na neki način i kontrola mog rada, jer ne želim da snimim nešto što nije urađeno kako treba, ne želim naravno ni da preskočim neke stvari koje sam radio, da ih ne pokažem. Na početku, tamo negdje pri početku ove epizode, sam rekao da je javno da pogledam, vama ću pokazati kasnije i bit će, snimit ću otprilike kako karoserija izgleda sada u ovom trenutku. Ne planiram sada da objašnjavam svaki deo posebno, zato što nije vreme sada za to. Kad budem radio pripremu za farbanje i sve oko toga, tada ću i ispričati detaljnije oko toga. Voleo bih vam objasniti zašto se epizoda zove tako kako se zove. Karoserija bila kod bivšeg vlasnika još par meseci, jer ja nemam, kao što sam već rekao, nemam svoju garažu i nemam prostor da radim tako nešto. Pokušavao sam da nađem dinamim, ali nisam naročito uspešan bio u tome, bar ne ono što sam ja tražio. Kasnije, posle toga je prenešena kod jednog limara, tu je bila isto par meseci, onda je prevežena kod drugara u blizu Zrenjanina, kod njega je bila pa sigurno godinu dana, ako ne i jače. Zatim je prošlo proleće, znači pre otprilike godinu dana, prevežena kod drugara u Suboticu, kod Jugiše, pa tim ste verovatno i upoznati, pošto sam kačio snimak taj, i kad je on završao karoseriju, znači to je januar ove godine, tada je karoserija prevežena kod Bilje u garažu. To znači da je prešla
dosta kilometražu veliku, iako nije ni imala točkove. Suštinski tek sad imam uslove da radim na njoj ono što sam planirao. Što se tiče skorije budućnosti i planova vezano za nju, prvi korak je, mislim, generalno poenta da se ofarba karoseri, naravno, a prvi korak je bio da se sredi ta prostorija gdje sam ja držao delove. Zatim, pokušavam da namestim tako panele. Sinu sam stigao, haubu sam samo spustio, vrata sam montirao. Međutim, treba tu još štelovanja i da završim s ostalim elementima. Nakon toga je poenta da odradimo pripremu za šupljine i za samo farbanje. Detaljnije o tome ćemo pričati najverovatnije sljedeći put, da to budemo i radili. I onda se negde očekuje u roku za nekih mjesec i po dana da bude ofarbana i na trapu. Onda će biti priče i o tome. Mislim da bi to bilo to za ovu epizodu, pa se vidimo u sljedećoj. Pozdrav! Plan je generalno da ono što je olakšavajuće, malo imam, ono što sam htio da kažem generalno, a ne generalno, nikako nije moglo da se prelomi, da li da, kako sam ja meni, ajde koji ti je ajde materinu.